Hajde da pričamo o budućnosti. Šta kažeš? Vidiš kako brzo se menja sve. Svaki dan. Šta sve novo znamo? I koliko blizu nam je ceo svet? A sad, zamisli radoznalost. I ono kad pustiš da te povede. Eksperimentiši. Testiraj. Proveravaj. Zaviri svuda. Saznaj sve. I vidjet ćeš da uvek ima još. Zamisli budućnost i zamisli da je već tu, u tvojim rukama. Telenor. Zamisli sve.